koristim priliku da u vaše ime, u ime Saveza sindikata opštine Pirot i moje lično ime pozdravim predstavnike Fonda solidarnosti, znači gospodina Marijana Sabo i gospodina Saša. Mnogo ne bi govorio o situaciji u Pirotu, u privredi Pirota, mislim da vi znate, ali ću u dve rečenice samo reći što jugoistočnije, jer da ako kažem južnije, mi nismo na jugu, mi smo na jugoistoku, sve tužnije. Da smo od 2007. Znači izgubili 5000 ili više od 5000 radnih mesta, da je znači više od 5000 radnika ostalo bez posla, što zbog raskida kupoprodajnih ugovora, što zbog stečaja, i da smo mi kao Savez sindikata opštine Pirot pokušavali da na sve moguće načine obezbedimo ono što radnicima pripada, bilo u stečaju, bilo nakon raskida kupoprodajnih ugovora, da bar ono po pozitivnim propisima obezbedimo. Također bih želeo da se zahvalim posebno Marijanu na strpljenju i razumevanju koje je imao kada ste u pitanju vi, posebno jer smo imali problema sa advokatima, nije bila potpuna dokumentacija, ali smo ipak uspjeli da ovaj dan iskoristimo i da vam se uruče rešenja kojima ostvarujete pravo na 9 minimalnih zarada, što u proseku iznosi negde oko 180.000, i za taj isti period vam bude pokriven radni staž. Ja se još jednom zahvaljujem i mislim da Fond solidarnosti je institucija koja je za zadnjih 7 godina od kako postoji stvarno pokazala da treba da ostane i da dalje funkcioniše i da kroz sve zakonske propise mora da bude nešto adekvatnije sagledana kako bi radnici mogli da ostvaruju prava koje im, ako ne ostvare po zakonu o stečaju, pripadaju po zakonu o radu. Hvala. Da, ja ću pa reći. Dobar dan još jednom svima, izvinite malo na ovom kašnjenju. Hvala vam na strpljenju i na razumevanju što ste čekali od avgusta 2011. Hvala i predstavnicima sindikata koji su, bez obzira što su zvali redovno i, ne mogu da kažem, vršili pritisak, ali se interesovali kada će, kako, radili na kompletiranju dokumentacije. Međutim, jednu stvar morate da znate. Znači, Fond solidarnosti je javna služba koja se finansira iz budžeta. Ta sredstva su ograničena. Znači, jednostavno planirano. U ovom momentu imamo 12.000 zahteva, a sredstva koje dobijamo, koje su na raspolaganju, omogućavaju da mi izvršimo isplatu 2.000 do 3.000 zahteva. Zbog toga se držimo jednog vrlo prostog principa, a to je strogo poštujemo redosled kako su zahtevi podnošeni vremenski i kako su kompletirani. Došlo je i vaše preduzeće na red. Znači, 24 zaposlenih iz SUK-a je ostvarilo pravo na zaradu i doprinose na te zarade. Shodno zakonu o radu, Fond solidarnosti ne može da vam prizna pun iznos onoga što vam je utvrdio Privredni sud. Jer zakon o radu predviđa da kod Fonda solidarnosti, odnosno kod države, možete da ostvarite pravo na isplatu 9 minimalnih neto zarada za zadnjih 9 meseci pre otvaranja stečaja i doprinose na te zarade. Razlika između toga što ćemo vam mi isplatiti tih 9 meseci i onoga što vam se stvarno duguje, i dalje je na teret stečajne mase. Odnosno, vi i dalje potražujete od stečajnog dužnika. Znači, molim vas, Fond solidarnosti isplaćuje
9 minimalnih neto zarada, to isplaćuje vama, sa doprinosima koji se uplaćuju u Poreskoj za zadnjih 9 meseci pre otvaranja stečaja. Znači, svih 24 su ostvarili pun period i pun iznos za tih 9 meseci. Zarade se uplaćuju vama na tekuće račune, doprinosi će biti uplaćeni Poreskoj. To svima je jasno. Da ne bi sada mnogo dužio. Znači, mi ćemo danas, kolega Miloš i ja ćemo uručiti tih 24 rešenja. Znači, svako od vas ima pravo da na to rešenje, odnosno protiv tog rešenja, uloži žalbu ili da se odrekne žalbe. Znači, ko ne bude, odnosno ko smatra da ovo što mu piše u rešenju nije to što mu pripada, on će samo primiti rešenje i ima pravo na to rešenje pismenim putem da izjavi žalbu ministru rada, zapošljavanja i socijalne politike, a preko Fonda solidarnosti. U tom slučaju ide žalbeni postupak i do okončanja tog postupka mi ne možemo da izvršimo uplatu toga što piše u rešenju. Kad prođe žalbeni postupak, shodno odluci drugostepenog organa, vrši se uplata. Druga mogućnost je, znači u ovom prvom slučaju samo ćete napisati primio rešenje tog i tog datuma i tu završava priča. Druga mogućnost je da vi primite rešenje i ako smatrate da smo mi utvrdili pravo koje vam pripada, da se u isto vreme i odreknete žalbu. U tom slučaju to rešenje postaje pravno snažno sa današnjim datumom kada ste primili rešenje i kada ste se odrekli žalbe i u tom slučaju, s obzirom da su ova sredstva već izdvojena, negde do kraja naredne nedelje bi bila izvršena uplata na vaše tekuće račune. Molim vas, vaše je pravo ili da se ne odričete žalbe ili da se odričete žalbe. To neka svako od vas odluči. Ne bih dužio više. Ništa vama ne znači to ako vam kažem da će to ukupna suma biti 4,5 miliona, pa doprinosi na to vas interesuje ono koliko svako od vas prima. Svako od vas će to videti u svom rešenju. Ja nemam pravo da nečije, ajde da kažemo, lično pravo da iznosim pred sve ostalo.